Mi imamo određena sredstva u budžetu za lečenje dece, pogotovo za one zahvate koje nisu uvrštene u redovno finansiranje od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. To je neka kontinuirana naša priča, odnosno posao. I do sada je 21 dete koristilo taj budžet za pomoć lečenja. U ovom prilikom ovo je nešto vanredno i ja se zahvaljujem svim ljudima koji su uplatili novac za lečenje naših sugrađana, pre svega za profesorku Nevenu Živić-Minčić. I mi smo jutros napravili jedan presek stanja koliko je uplaćeno do sada. Zahvaljujem se zaista svima jer bilo je uplata iz inostranstva. Do punog iznosa od 36.400 eura grad Pirot će uplatiti tačno 1.650.000 dinara i to će biti uplaćeno danas. Koliko sam razumeo, naša sugrađanka Nevena ide u nedelju na lečenje u Tursku. Neka je sa srećom, daj Bože da se vrati živa i zdrava. A pored toga stiglo je još nekoliko zahteva za veći iznos sredstava i mi ćemo Ćirić Kristini uplatiti 504.000 dinara za 6 nedelja uzastopnih terapija za rehabilitaciju cerebralne paralize i Tošić Nenadu 250.000 dinara za operativno lečenje cerebralne paralize. Za celu godinu, uključujući i ovaj iznos sredstava, mi smo izdvojili negde oko 6,5 miliona dinara za ove namene i ja bih zaista voleo da taj novac ostane sledeće godine neutrošen zbog toga što ćemo biti zdravi, da tako kažem, što neće biti razloga da to izdvojamo novac za te namene, ali ako bude bilo potrebne, spremni smo da ponovo pomognemo svima kojima je to potrebno.